stvarno je bilo lepo raditi u ovoj školi. Mnogi su izbjegavali da rade u njoj. Međutim, kako se nastavnik postavi prema učenicima, tako se i učenici ponašaju. Ja nisam imao nikakvih problema u ovom 41-godišnjem radu u ovoj školi. Imao sam prilike da odem u drugu, ali zavolio sam ovu školu i ostao sam 40 i još jednu godinu više. Tako da imam baš lepe uspomene iz rada u ovoj školi. Stvarno, prošlo je puno vremena, ja sam promenio recimo 4 direktora, 3 školske zgrade. Ja sam ustajao i trajao i baš mi je drago što je tako bilo i što se evo i danas družimo u ovom danu koji zaslužuje da se proslavi, jer je ova škola postala u gradu stvarno jedna od vodećih.